ekipa Tanjuga nalazi se u Tel Avivu. Darko Jeftić i Marko Trošić imali su priliku danas da obiđu grad u Izraelu u koji su upali pripadnici Hamasa 7. oktobra. Darko, šta ste zatekli na licu mesta? Pa, zatekli smo jezive scene. Moram da kažem da smo bili u kibucu Kisufin, koji je prvi napadnut, dakle, 7. oktobra. Tu su Hamasovci prvo upali tog jutra, iznenadili su sve koji su bili u kibucu. Moram da kažem, kibuci su praktično sela koja su onako izdvojena, nalaze se u pustinji, recimo, i većinom se nalaze upravo oko pojasa Gaze. Taj kibuc je nekih kilometar i po udaljen od te linije razdvajanja i nije bilo potrebno mnogo pripadnicima Hamasa da uđu u taj kibuc. Njih oko 80 je upalo te noći, 11 ljudi u samom kibucu je ubijeni su čak i neki radnici sa Tajlanda koji su bili tu, mnogo ljudi je oteto, oni se vode kao nestali, dakle, iz tog mesta, ali pretpostavlja se da su oteti i da se sada nalaze u Gazi među onih 240 talaca koji su još u rukama Hamasa. Videli smo i kuću koja je spaljena, praktično živa, jedna šestočlana porodica. Videli smo praktično i ta mesta gde su se prve borbe i razvile. Razgovarali smo sa jednim od članova, odnosno od vođa obezbeđenja u tim kibucima, koji nam je pričao kako je sve to izgledalo tog dana. Bili smo i u gradu Sderot, koji je takođe blizu pojasa Gaze. U tom gradu je do pre nekoliko dana, dakle, živelo 35.000 stanovnika. Trenutno je taj grad napušten, odnosno ostalo je oko 2.000 ljudi u njemu koji nisu želeli iz raznih razloga da se evakuišu i ostali su u samom gradu, ali i bez obzira na njih 2.000, grad deluje onako sablasno jer ništa ne funkcioniše i ulice su puste. Sve vreme dok smo bili tamo, a bili smo u pratnji izraelske vojske, čule su se granate, dakle, čula su se i dejstva protivvazdušne odbrane samog Izraela, odnosno izraelske vojske. Mi smo bili dovoljno blizu da možemo da budemo pogođeni, objasnili su nam gde možemo da se krećemo, dakle, da ne izlazimo mnogo izvan nekih sektora, iako smo imali svi pancirne prsluke i šlemove. Jednostavno su nam rekli da moramo da vodimo računa o bezbednosti i da ukoliko dođe do bilo kakvog napada, a tamo raketi koja se ispali iz pojasa Gaze, treba neki desetak sekundi da stigne do, recimo, do tog kibuca ili do ovog grada u kome smo bili. Jednostavno, to je vreme koje imate da se sklonite i da budete bezbedni koliko je to moguće. Evo da čujemo šta su nam rekli u ova dva mesta zvaničnici Izraela. Most of the people survived. Većina ljudi je preživela, ali imamo i mnogo ljudi koji su ubijeni tokom akcija. Među njima ima i ljudi koji su nestali. Za sada ne znamo da li su oteti, ali oni su nestali. October 7th, the whole region was attacked. It began with launch of rockets. 7. oktobra ceo ovaj region je napadnut raketama. Ljudi su bežali u skloništa i naše snage su zauzele svoje položaje, jer tada nismo znali šta se događa. Ovo je prvo naselje u koje su ušli teroristi jer je blizu pojasa Gaze. Teroristi su zapalili kuću u kojoj su se sklanjali stanovnici. Svi koji su bili unutra su izgoreli. Učiteljica koja je predavala u školi i bebe od 6 meseci. Za nas to nisu samo ovi ljudi. Za nas je to 1300 ljudi koji su ubijeni u jednom danu. Zato, ako mi ne dođemo po Hamas, on će doći po nas i vas. Hamas je ISIS i mnogo više zla ima u njima nego u ISIS-u. Darko, ti i Marko se trenutno nalazite u Tel Avivu. Kakva je generalna atmosfera u Izraelu? Pa evo sada da ne znamo šta se dešava na nekih 50-60 km odavde. Gaza je, dakle, u onom pravcu nekih 50-60 km odavde. Niko ne bi rekao da se to dešava ovde u blizini. Ovde mogu da se vide ljudi koji na plaži igraju odbojku na pesku, ali kada se da znak za uzbunu, ovde su svi toliko istrenirani i to je ono sa čime smo se sreli prvo kada smo sleteli u Tel Aviv, kako da se ponašamo ukoliko dođe do uzbune. I moram da kažem da bar dve
uzbune dnevno se dešavaju ovde u samom Tel Avivu i tada sve staje, bukvalno, dakle, saobraćaj staje, vozači autobusa otvaraju vrata da bi putnici izašli i svi odlaze u skloništa, kojih ima mnogo, ali za to imate negde oko minut do minut i 20 sekundi, jer toliko treba vremena raketama da dolete ovde. Naravno, to je ukoliko probiju protivvazdušnu odbranu Izraela, odnosno gvozdenu kupolu koja funkcioniše u većem delu Izraela. To se nije dogodilo, mi smo sinoć imali prilike, nismo uopšte bili spremni na to da bukvalno iznad naših glava ovde u centru Tel Aviva vidimo kako dve rakete lete, dve lopte, posle neki desetak sekundi su se samo ugasile, praktično je dakle protivvazdušna odbrana reagovala i posle toga su se čule eksplozije. Čuli smo jednu eksploziju na ulici kada su ljudi počeli da beže, mi smo onako bili zbunjeni, valjda smo možda negde i navikli zbog svega što smo prošli da to može da se desi, ali i kada se da znak za uzbunu, to traje nekih desetak sekundi. Ovde postoji i aplikacija Red Alert koju smo morali svi da skinemo ovde i da vas upozorava, dakle to po ceo dan pišti za sve reone u Izraelu koji su pod udarom Hamasovih raketa i tu piše i gde bi one mogle da padnu i bukvalno se radi o ulicama, dakle toliko je to precizno da možete da vidite na mapi gde bi trebalo da padnu rakete ukoliko prođu naravno protiv vazdušnu odbranu. I sada kažem, ovde imamo oko minuti 20 sekundi da reagujemo, dok recimo danas gde smo bili u Zderotu i u ovom kibucu, tu imate nekih desetak sekundi i praktično tu možete samo da legnete i da pokrijete glavu i da se nadate da neće pasti raketa blizu vas. Inače, moram da kažem da smo danas u tom reonu gde smo bili, dakle, to je južni deo pored pojasa Gaze. Tu je blizu i Džabalija, izbeglički kamp gde su padale granate. Danas se i zvanični ministarstva spoljnih poslova oglasio tim povodom i on nam je rekao jednostavno da oni stalno upozoravaju civile da napuste pojas Gaze, ali kako on kaže, njima to ni Hamas ne dozvoljava, jednostavno oni isturaju sami i decu i druge civile, dakle, na te položaje, jednostavno da ih Izraelci ne bi gađali. To je nešto slično što smo mi imali i na Kosovu i u kopnenoj zoni bezbednosti. Moram da kažem da sam svojima očima gledao kako šiptarska OVK, dakle, decu drži pored minobacača, ali moram da kažem da nikad nisam video da su naše policijske snage reagovale, jednostavno nisu želele da uzvrate paljbu. Ipak, danas smo gledali i film jedan ovde koji su nam pustili sa jezivim stvarima, jednostavno ni mi koji smo svašta navikli da gledamo nismo mogli do kraja da gledamo sve te scene, brutalno iživljavanje, dakle, i nad živima i nad telima Izraelaca tog, dakle, 7. oktobra. To je sve negde onako sublimirano da se vidi šta se dešavalo. Kažem, situacija ovde u samom Tel Avivu deluje mirno, ali imamo uzbune često, kažem, dve dnevno barem ovde budu, ali i kada padaju rakete, one padaju negde van naselja. Malo pre, dok si pričao o tome kako zapravo izgleda kada rakete lete iznad Tel Aviva, videli smo snimak Marka Trošića koji upravo i pokazuje kako su oborene te rakete. Osvrnuli se i na situaciju u pojasu Gaze. Šta je ono što vi vidite tu, što bi se reklo, sa druge strane žice, kakva je situacija tamo gde se vode najžešće borbe? Pa, situacija je katastrofalna. Ja mislim da čak i da kad bi nam neko rekao da možemo da odemo u Gazu, nisam siguran ko bi se usudio, jer tamo niko ne može jednostavno da vam garantuje bezbednost, ali nemoguće je doći. Nemoguće je doći vi sami sada kad biste krenuli i do ovog kibuca gde smo danas bili i do ovog grada. Postoje punktovi, dakle, vojske i policije izraelske, gde jednostavno vas kontrolišu i ukoliko nemate dozvolu da prilazite tim područjima, ne možete da dođete, tako i sa samom Gazom. Vidimo i danas je i predstavnik ministarstva spoljnih poslova rekao jednostavno da se ide u taj drugi deo
odnosno ulazak, kopneni ulazak, da su to borbe koje će trajati sigurno, i on sam kaže da postoje ti tuneli, da je mnogo teško uopšte sukobljavati se sa neprijateljem koji je ispod zemlje, da sigurno postoji mnogo zamki, da je mnogo toga i minirano, ali oni to rešavaju, Izraelci to rešavaju tako što bombarduju te tunele i na taj način isteruju Hamasovce odatle, ali jednostavno katastrofalna je situacija, pre svega sa civilima, sa ljudima koji ne mogu da izađu iz same Gaze. Danas je, ja mislim, i otvoren i taj granični prelaz dole ka Egiptu, i to je jedina mogućnost koju Palestinci imaju, dakle, ako hoće da izađu iz pojasa Gaze, mada, kako kažem vam, danas su nam Izraelci ovde rekli da jednostavno dole na jugu pojasa Gaze, odnosno na samoj granici sa Izraelom, oni mogu da dobiju sve što im je neophodno, ali kako kažu ovde, sam Hamas ne dozvoljava tim civilima da napuste pojas Gaze.